Ja se nadam da će ubrzo, ako Bog da, u Beč, u novi život. Posle vaše emisije me je dosta ljudi kontaktiralo preko Facebooka, pitali su da li sam ja to ta, ali za sada ništa nešto konkretno. Poštovanje, dobro mi došli. Ministar odbrane došao je da Ireni pruži podršku. Ne samo verbalnu. Ja sam već nešto uradio. Danas sam pričao sa komandantom brigade koji je rekao da ćemo sprovedu u okviru vojske neku dobrotvornu akciju. Ireni je potrebna transplantacija pluća u Beču. Mora se operisati do kraja godine. Da su svi kao vi, ovakve grupe na Facebooku ne bi postojale za pomoć bolesnim ljudima. Ja Vi ste dali primjer. Da. Dajmo da budu bar pola njih kao vi. Znači, ja iskreno sada, porodično i tast i supruga i ja pomažemo. Ali ovo nije stvar pomoći, ovo ne mogu da pomognem sam. Irena je bolesna ceo svoj život. Od 8. godine živi samo sa jednim plućnim krilom, a sada i ono otkazuje. Jedino što mogu da podignem, to je čaša sa vodom. Mene umori kada oblačim trenerku, ja se odmaram po 2-3 puta. Do 1. septembra mora biti na listi čekanja za nova pluća u bolnici u Beču. Nova pluća 120.000 evra. Znate, kad imate jaku volju za život, kad vam je srce puno ljubavi prema drugim ljudima, da pomažete, a sve to niste u mogućnosti da radite zbog celokupne situacije, onda sve to boli. Boli i to što zavisi od drugih. Da nije majke, ne bi znala kako bi. Celokupna sam joj potrebna. Znači, ništa sama ne može da pomogne, da uradim i, znači, sve radim sama. Sve što treba, da je okupam, da je kosu operem, da je spremim da jede. Već godinu dana njen život je njena kuća. Koliko je dugačka ova cev, toliko i njen prozor u svet. Poslednja granica stepenice. Kao kuću na lancu. Bukvalno tako. Znači, dokle dohvata cev od kiseonika, dotle ja mogu da izađem, ali pod uslovom da sam dobro, da se ne zamara. Poseta ministra veliki je dan za Irenu. Nova nada, šansa. Ispunjenija sam kad mi je neko ulio nadu da će učiniti sve da mi pomognu da se sakupi taj novac. Ministar je obećao i ja verujem u njega i nadam se. Kad je došao ministar, sad sam na nekoj sigurnoj tačci, nadam se da će ovo da uspije. Beč je sve bliži. Sada svaka suza ima smisla. Ona kaže, zašto sad plačeš, suzama se boj, ne bi, idemo dalje, majko. Borila sam se kao lavica. Da se izborim, jer sam znala da postoji nešto bolje. A napokon osjetim ja jednom u životu kako bi to kad udahneš punim plućima, da se ne umoriš, da se ne gušiš. Slede teške pripreme, teška operacija i težak oporavak. Ali nada se tome, samo da do toga dođe. Sad veruje više nego ikad. Mora opet udahnuti.